Bora, dobro jutro još jednom tebi, dobro jutro i Miladinu i Milošu. Nadamo se da ćete nastaviti razgovor, mada smo čuli veći deo razgovora vašeg i nadamo se i mi da vidimo te devojčice iz Kameruna ovog jutra. Mi smo Centar za prevenciju Doma zdravlja, glavna sestra Centra za prevenciju Danijela Šnele, moja sagovornica. Dobro jutro. Dobro jutro. Danas obeležava Svetski dan zdravlja, pričamo o ovoj temi da čujemo kako će Centar za prevenciju obeležiti današnji dan. Ovako, pa Svetski dan zdravlja se obeležava svake godine. To je jedan od važnijih datuma u tom kalendaru javnog zdravlja. Centar za prevenciju ga obeležava svake godine sve u cilju da se podigne nivo svesti ljudi koliko je važno da brinemo o svom zdravlju, jer samo rano otkrivanje i prevencija je u stvari ključ uspešnog lečenja. Danas, ove godine, 2018. je pod sloganom zdravlje za sve. Znači, ide se na to da zdravstvena zaštita mora da bude dostupna svima. Kad govorimo o toj opšte društvenoj brizi o zdravlju, znači, govorimo o ranom otkrivanju bolesti, o pravovremenoj dijagnostici, blagovremenom lečenju, zatim rehabilitaciji povređenih i obolelih, otkrivanju, znači, ranih faktora rizika za sva oboljenja i unapređenju i očuvanju zdravlja. Kako se odzivaju Piroćanci, prosto, jer dolaze i šta je sve ono što vi ovde radite? Znači, koje su to pregledi, da kažemo, preventivni, koje vi radite? Ovako, pa Centar za prevenciju Doma zdravlja u Pirotu je ove godine, ovaj dan, znači, obeležava aktivnostima, kao što vidite ovde na stolu, znači, određivanje nivoa šećera u krvi, određivanje krvnog pritiska, imamo ovde izložbe, predavanje u vezi faktora rizika za sva oboljenja, znači, svi koji su zainteresovani mogu danas od 11 do 13 časova da dođu i da provere svoje zdravlje. Pričamo o dosta akcija, mi imamo prosto i tu neku saradnju, dolazite vi kod nas u studiju, sad smo ovako na terenu, obeležavanje Svetskog dana i bubrega i Svetskog dana borbe protiv pušenja, mnogo aktivnosti. Kako ljudi reaguju? Da li ima onih koji zaista žele preventivno da utiču ili prosto znamo da i oni stariji sugrađani nekako dođu i da malo ubiju vreme? Tako je. U zadnje vreme mogu vam reći da je naši ljudi menjaju svest o svom zdravlju. Možda je uticaj i ovog vremena u kome živimo i stresa i znamo već koliko je stresa prisutno, ali i svest ljudi se menja. I ovakve akcije utiču i podsjećaju ljude na te faktore rizika. Mi ovde našim predavanjima, savetima utičemo u stvari da se i menjaju te navike, da se utiče na taj zdrav stil života koji bi podrazumevao, znači, bez gojaznosti, sa fizičkom aktivnošću, pravilna ishrana koliko je moguće, znači ti redovni preventivni pregledi koji su jako bitni i to znači bez pušenja, bez alkohola, bez droge, jel tako, i ta socijalna komunikacija sa ljudima u okruženju koja je jako bitna. Imate i zanimljive filmove, često su to zaista lepe prezentacije. Ko sve pomaže, evo, bilo bi dobro da pomenemo i sam tim ljudi koji je u preventivnom centru. Pa, preventivni centar je, znači, formiran na nivou Doma zdravlja. Ovde je tim ljudi, znači, svi lekari i sestre učestvuju u ovom radu i u predavanjima i u akcijama, čak i služba patronaže. Znači, ceo Dom zdravlja sa svim lekarima i sestrama učestvuju ovde u ovim akcijama. Ono što je naredno, šta ćete, koja je naredna akcija? Naredna akcija je u maju mesecu, znači to je fizička aktivnost, Svetski dan, znači fizičke aktivnosti, da našim građanima predočimo koliko je bitna fizička aktivnost i da samo pola sata dnevno fizičke aktivnosti smanjuje rizike za sva oboljenja. Odlično, mi sada zaista imamo i prostora u Pirotu, imamo i sportske, onako i događaje gde mogu i oni stariji da se uključe, imamo i dobru infrastrukturu, zatvoreni bazen, kej. Pa evo i za kraj da pozovemo ponovo danas, dakle od 11 do 14 sati u Centru za prevenciju Doma zdravlja. Do 13 sati, pardon. Svi zainteresovani građani. Tako je. Bora, evo čuli ste neke najvažnije informacije.